Javni poziv Saveta za bezbednost saobraćaja za dodelu 477 besplatnih autosedišta okončan je krajem marta. Prioritet su imali samohrani roditelji, a potom i ostali sa spiska. Imamo jedan zahtev za trojke, imamo dva zahteva za blizance. Na taj način ćemo, da kažem, podeliti tih 477 sedišta. Radi se o 2 miliona dinara novca iz programa Saveta za bezbednost saobraćaja. Radi se o novcu koji je prikupljen između ostalog i od saobraćajnih prekršaja naplaćenih na teritoriji našeg grada. Sedišta su namenjena za decu težine od 9 do 36 kg, tako da ih mogu koristiti do njihove 7. godine života. Podela besplatnih autosedišta biće organizovana u sredu i četvrtak 24. i 25. aprila, a spisak sa ostalim detaljima roditelji mogu videti na gradskom sajtu ili u SMS poruci koju će dobiti. Ono što je jako bitno da se kaže ovom prilikom je to da će svi roditelji pre preuzimanja sedišta biti u obavezi da prisustvuju jednoj prezentaciji koju će za njih prirediti ljudi iz Agencije za bezbednost saobraćaja, gde će oni biti upoznati sa značajem pre svega korišćenja tih zaštitnih sistema u vozilima, a naravno i sa načinom ispravnog korišćenja. Sledeće godine za besplatna autosedišta namenjena deci rođenoj 2019. godine Savet za bezbednost saobraćaja izdvojit će 3 miliona dinara, dodaje Vojinović. Inače, po korišćenju ovog bezbedonosnog sistema, Srbija i grad Niš spadaju u takozvane crne tačke, jer samo polovina roditelja prevozi svoju decu u autosedištu namenjenom toj kategoriji putnika.